I veliki prosim redu, došli moj novi video, izvinite što, kao na početku odmah da naglasim, izvinite što me nije bilo baš dugo, sad se vratimo na video, zbog šo. I došli moj novi video opet. Dobro, danas ćemo igrati Brawl Stars, zašto je novi update, danas sam ga update-ovo, ne znam, iznosio je 1 GB, ali nema veze. Danas sam bio otvorio 4 megaboksa, besplatno u shopu. Znači bit će vam besplatno u shopu 4 megaboksa, odmah idite u shop i šta čekate, uzmite ga. Uzmite ih što bih rekao. Dobro, novi event. Šta vidimo, da ovaj je. Hot zone. Taj event je fazan da kada nas troje moramo da budemo ovdje, vidjeti se da neudobno. Ja vam smaram se i čekaj još nešto samo da naglasim. Također uđite u klan, sam da dugo me nije bilo dugo pro legende, samo što me Filip malo prestigao trofejima jer nisam igrao, ali dobro. Bro, evo, samo primamo pro igrače i ko uđe postaje senior, svake nedelje borba za vice prezidenta i bez vređanja kickban, uživajte svi sa Balkanci, ali nisam sa Balkana ili Balkanci, ali nije mi stalo, zašto pod ljubre, nije mi telo da mi podrži Balkanci samo. Evo vidite koliko ih ima. Samo ću si ja jednog dana da ih sve postavim po seniora. Pa, nadamo se da ću sutra ili preko sutra da live streamujem Bravo Stars, znači pre toga uđite u klan i ne znam, pozdravit ću vas u video i to, dobit ćete pozdrav. Dobro, da se mi više ne dužimo sa tim, malo mi je žičan glas što sam preklađen, curi mi nosi manje više. Ajmo sada igramo već šta već. I uzu sam skin od ovoga Derela. I promenili su pozadinu, znači i došao je novi brawler, ne mogu više da pričam. Ok, let's go. A ne, paljte. Bič. Bič lazanja. Nope. Pa ne mogu ja na troje, sine moj. Dobro, vodimo. E, vidite ovu u desnom čošku. U levom čošku smo mi, a oni su desni. Znači, to je nekako kao ograničenje. I mamu ću ga nabijem. Ajde, ajde, doći, ajde. A ne znamo ni ništa radimo. Pa šta je ti, džubra, jedno? A pazi što je džubra, pokvarano. Imala je ovo. Ok, 13.5. Znači, kad je neko naših tim militera, tu mi dobijamo bodove. Meni je zabotač scream, ljudi, nemo da me krivite. Ok, idemo. Ovo sam učekati. Evo ako to vas uvijem. Brm. Brm. Oba. Ne, ova ima. Joj, pa! Ovo je. Ne, živ! Ovo jako sam jebano sam ovaj. Da, ono to je. Ok. Da, to je dobro sam ovaj. Ma vi su i brzo ovaj. Ovo, dobro sam. E, ti, ko sam dobro. Ok, uff. Kako? Ne! Da, skrin! Dobro, jedan ja sam... 4 prema 20, ljudi, jedno mi je bilo 52 prema... na 7, da znači. Jej, nisam spao. Player, ali dobro. Manje više, sad ćemo da mi testiramo novog brawlera. I, ajde, pišite u komentarima ako ste probali update i znate koji je, napišite mi. Nemo da premotavate. Sad ćete vidite. I to je Mythic Brawler. Yes. Znači, on baca neki kao kofer. Testirao sam ga ja, mnogo je cool. I baca neki kao kofer. Evo sad što vidite, i on podigne, evo ga, bam bam, znači kao da dobije 1400 damage-a. I pazite, kad bacim ovo ovdje, ovo izađe.
I kad umre... Pogledajte. Sad će novo. Ali očigledno je baš dobar brawler. I dobar je za ovo. Pum. Bum. Ali malo su dupli damage. Tako to ti brawler. Ok, koga ćemo sad imamo? Da, imam šta. Možda da se imam. Ih ne srpava. Ajmo sada Brawl Ball. Za Brawl Ball, ljudi, najčešće koristite, zašto je ti lagano pobije. Najde mi niste videli da ima Max u svima. Max to the max! Pa se sam da pričavam. A i pozadinu su i muziku, znači meni je ovaj update super. Ne ima ovo, njeno. Pazi što beži! Malo i, da znate da mi malo i baguje ovaj update, pa nemoj da me krivite. No, don't touch my dick, motherfucker! Ko mi smo dala, fuck you! Džubreno. Slovno. Fuck you! Are you serious? I'm only here for the trophy. No, mi se povlaka. Eve, imam ga na. Tihče! Ne znam što je ono uradilo. Evo što god daje. What the fuck, bro? Really totally not getting a fresh bracelet. Oh, what the fuck? What the hell? Neko mi to nisu vidio u lopu. Ok. Možete mi vidjeti fake as bitch? Otkud ova umre, šta? A, ja sam nije umre. Zvati mi, motherfucker! Get the fuck out, Mortis. Bitch! Pa jeboti, skloni mi se kada izvodim 3 shot, motherfucker! Nakon da se reći, vidi se moja sada nakon. Neću da radite Brawl Stars, sam ga već sretao. Dao sam mu 5 zvezdica. Okej, rekao sam da ću da ću maka. Ajmo. Mislim da znate da vam ne pričam. On ispaljuje, ima 4 nekad nema munici. Ispaljuje nešto što jedna municija može maksimum da mu dela 1000. Evo ga novi! Uti mu ubrza. Može da ubrza više mu. Evo, a odlično je najbrži brawler u grupi. A ja sam trestirao. Brže od tikova glava po njegovog ulcija, ljudi. Verujte mi. Znači, sve što... Sam se ovaj fajta sva može da mi toči. Dobro. Evo što je postavio ovom njegovo. Mamo ti ga nabije, neć. Vidiš kako me pronašio Džini? Jeste vidjeli, ljudi? Dobre mi. Bum. Lagano. Znači, ulti je prejak. Džini je nubina. Ovo je sada klipsu, ova. A tak, ništa drugo. Pazi Džini, pazi Džini. Pušra nas dvoje ovako. A ne, nisam uspio da bacim. Motherfucker! Get the fuck out iz ovog gamea, bro. Go, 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 go!
More energy drink. Be that motherfucker. Ma ne opetam! Uzi, Piper, ne bi me zabi se u mene, misli da možda me ubije. Noob je postigo skor, bravo za nuba. Bravo, nube. Sa leve strane. Skroz leve. Ljudi, to je to što se tiče ovog videa, da ja sutra će biti možda live, najverovatnije, sam da naglasim u koliko sati. A malo me napomenu telefon, sutra sam. Live će biti u 8:30, zašto ne pričam zbog čega, imam obaveze, pa tako. I veliki pozdrav za sve vas, vidimo se u sljedećem videu i pozdrav.